Uprkos nepovoljnoj geopolitičkoj situaciji, nekoliko pozitivnih parametara potvrđuje da privredni život u Vojvodini napreduje. Između ostalog, inflacija je prepolovljena i iznosi 7,6%, kao i poverenje stranih investitora. U poslednjih 10 godina u Vojvodini su otvorena vrata za 645 kompanija. Imamo gotovo 3% veći ovaj procenat rasta industrijske proizvodnje u odnosu na prošlu godinu. Značajan rezultat u ovakvom kriznim vremenima. Zatim, spoljno-trgovinsko poslovanje. To je merilo, jednostavno merilo rada privrede, jer u spoljno-trgovinskom poslovanju je najozbiljnija konkurencija i ona je svetska, je tako, konkurencija. Tu imamo rast od gotovo preko 3%, negde oko 9,5, skoro 10 milijardi je izvoz sa teritorije autonomne pokrajine Vojvodine. Od privrede zavisi razvoj svih društvenih oblasti, a privrednici kao najhrabriji među nama doprineli su izuzetnim rezultatima, a njihov potencijal prepoznali su kako pokrajinska vlada, tako i privredna komora i druge institucije, naglasio Igor Mirović, predsednik pokrajinske vlade. Kada sam izabran za predsednika pokrajinske vlade, imali smo u Vojvodini 165.000 nezaposlenih, danas ih imamo oko 80.000, naš budžet pokrajinske vlade i budžet Vojvodine je oko milijardu evra, već u ovoj godini i u ovoj godini koja je iza nas imali smo 40 milijardi dinara kapitalnih rashoda, to znači 80 investicija koje su vredne oko 4 miliona evra pojedinačno. Za zavidne rezultate u poslovanju nagrađeni su najuspešniji, a među njime je i Nataša Sileđi, dobitnica priznanja privrednice godine. Svako ko je u nekim, da kažem, preduzetničkim vodama mora da bude jako hrabar i mora da bude jako uporan, a kada se na tu hrabrost i upornost doda ovakav vetar u leđa, koji sam ja dobila od privredne komore, mislim da je uspeh zagarantovan. Priznanja se dodeljuju čast Koste Mirosavljevića, trgovca, gradonačelnika Novog Sada uoči Drugog svjetskog rata i osnivača Trgovačko-industrijske i zanatske komore u Novom Sadu.